Na scenu nam dolazi Ivana Dimkovski i Aleksandra Dabić. Kreće prva Ivana, koja ima 17 godina, u timu Jelene Karleuše. Peva pesmu Ostavljena ja, Ane Bekuta je u pitanju. Tata je pored mene, Ivanin. Dobrodošli. Ivana je vežbala sa Jelenom, a peva Bekutinu pesmu. Pa voli. Voli. Janu, voli Jelenu. A. To je znači zajednički rad, tako? Tako je, tako je. Dobro. Ovde u podacima mi je pisalo 16, ali to je vjerojatno sa prijave, ipak 17. 17, tako je. Svakog dana oko mene gledam lica zaljubljena, drugu grli ruka tvoja, a ja sama ostavljena. Svakog dana oko mene gledam lica zaljubljena, drugu grli ruka tvoja, a ja sama ostavljena. Baš vlasnica ove pesme, to jest pevačica Ana Bekuta, je baš dala glas. Hvala je na tom. Ona je prepoznala da Ivana to dobro peva njenu pesmu. Super, lepo. Prvi put sad imamo prilike da Milija vidimo ovde, među ovom šestorkom, da sedi sa njima. Da, da. Ostavljena ja, nemam nikoga. Hvala Ivana, idemo dalje, dolazimo do Grocke. Aleksandra Dabić, ima 34 godine, u timu Viki Miljković, a tebe nema, Zorica Brunslik, prva pesma. Tako je. Ovde pored mene Aleksandrin suprug. Dobro večer. Dobro večer, dobrodošli. Bolje vas našli. Evo, supruga je na sceni. Tako je. Blista prosto. Blista? Blista. Dobro, vi svu dobru energiju i emociju šaljete tamo. Ja se nadam da će doprati do nje nekako. Da, e sad kad bi gledalci mogli da ste ovu napetost koju ja osjećam... Je, nema pozitivno, mi... pozitivno. A, pozitivno. Pozitivno. Dobro. Aleksandra, bila je to njena prva pesma, ponovo Ivana Dimkovski, koji deo Beograda pesma. Pitanju. Dobro. Zvezdara. Što te nema? Jadranka Stojaković. Tako je. Bravo.
Bravo. Kroz grudi mi želja lijeće. Što te nema, što te nema. Što te nema. Bravo, bravo. Top. Kad bi sanak pokoj dade i duša se miru sprema, kroz srce se glasa krade. Bravo. Što te nema. Top. Što te nema. Bravo, bre. Što te nema, što te nema. Što te nema. Bravo, bravo. Bravo, super. Bravo. Bravo. Imamo ovdje aplauz, imamo neke komentare, čućemo ih. Ponovo Aleksandar Dabić u timu Viki Miljković, Češu Karije, Esma Ređepova, ali verzija grupe Hurricane, Uragan. Nešto odmiče glavom, a Đorđe, David i Marije prokomentarisali. Evo i Đorđe David je rešio da da obema takmičarkama svoj glas. Gleda će to pokrenuti ostale. Da vidimo. Završile su se četiri, tri, četiri, pet, četiri. Pet, četiri. Dakle, niko direktno, ali blago prednost za jedan glas i odlazi u baraž. Ima Ivana Dimkovski, koji ima 17 godina, dolazi iz Beograda. Jelenina takmičarka, koju čestitamo na osvojenih 5 glasova. Hvala svima, dobroveče. Dobroveče. Samo glas manje, Aleksandra Dabić, 34 godine, Grocka. Dakle, 4 glasova. Tvoj trenutni status je također baraž. I ti si u grupi koju predstavlja Violeta. Pa dobro, oba takmičara idu u baraž, to je sad već jasno. Ajde da čujem. Ja mislim da je tačno jedan glas, nevažno da li je moj ili onaj od Milija, obe kandidatkinje delio od
o direktnog prolaza. Da, da, da. Po kandidatkinja broj 1, prvu pesmu si pevala kao da si došla, što kaže Bosanac, iz Holandije, iz Štokolma da si pala, kao da nemaš veze sa ovim programom. I generalno, nisam baš sigurna koliko je ovo pravi put da jedna pesma bude narodnjak, a druga nešto potpuno drugačije. To sad ćeš videti sa svojim mentorom, svakako je da si drugu pesmu pevala, da ti je taj program bliži, ok? A kod kandidatkinje broj 2, ono što mi se nije dopalo, ti imaš, vidim da ti i Viki već ste krenuli u tom nekom, tako malo u desno se orijentišete, ovako tako malo prema... Grešiš, ali ideće pa polako, tek smo počeli. Stilski, šta znači u desno? U desno malo tako bugarska, malo tako desno. Znaš, ja to čujem i to je okej. E sad, ja tebi nisam dala glas, bilo je previše falša u prvoj pesmi, prva mi se nije dopala, druga, hajde, zabavila si nas, bilo je okej. Jel ti forsiraš tu tvoju njonju ili je to tako? Ne znam. Jel forsiraš tu boju? Po ovoj pesmi... Pošto mi se čini, izvini što te prekidam, da kada si se pojavila prvi put, da si imala nešto potpuno drugačije. A sad si ga malo, malo... U prvoj da, ali u drugoj morala tako da peva. Da. Pa da. Nije morala, nisu, ne peva ne se mora, onda... Ne, ne, ne razumiješ. Kako ne? Pa ako je tela Hurricane da imitira, onda je... Ne, dobro. E, dobro, eto, to je to, ali... Kapiram da će biti okej da idete u sledeći krug. To je moje mišljenje. A sada, dragi gledalci, prvi put večeras u ovoj emisiji čućete Dragana Stojkovića Bosanca. Konačno. Daj, probudi ga, molim ti. Dobro je što si ga prozvao. Spava sve vreme. Složio bi se s Marijom. I zabušava. Ja sam imao nevinu kalkulaciju, potpuno, i onda sam dao Bema glas, ali niste zaslužile. Ali ne bi sad obrazlagao. Bolje je davati, pa ćete same sa mentorima vidjeti šta nije valjda. Čekaj, kako to... Pa prva pjesma, pa kaži. Ana, ti si ovaj... Pa kaži sve, Bosanac, nemoj... Ti si ovaj dala glas zato što je pevala tvoju prvu pjesmu, i ja sam dao zato odlično. Što ste oštetili Viki. Pevala je odlično prvi. Ja sam dao zato što ste oštetili Viki, a druga pjesma, Snežana, mislim, ono, te... nije nečemu. A drugi kandidat, prva pjesma isto je bila katastrofa od falševa i svega. Pa dobro, Bekuta, možda si ti nešto prosvetlila na ovom odmoru. Jesam, pročistila sam uši i čujem ka... Muzički, da. A ti si izgleda mnogo radio pa si se umorio. Tako da, druga pjesma, dobro, atraktivna jeste, ali malo što kaže Marija sa tim stilom, menjanjem stila, ali kad se menja stil ne sme se glas dirati. To ko kad imaš Stradivari violinu, a hoćeš da napraviš ovako masnu ko što ovi sviraju na svadbama, pa uzmeš pa razvališ violinu i onda, eto, to... Da, dobro. Ali ja ovo što sam sada primetio u jednoj rečenici, to je jedno malo razmimoilaženje Snežane Đuršić i Ane Bekute. I to mi je sad interesantno da čujem. Pa dobro, nećeš nas posvađati. Ne, neću da vas posvađam. To nećeš uspeti. Koliko ja sam mogao ovako slučajno da čujem, mislim da Ana brani prvu kandidatkinju za prvu pesmu, ti ne. Ne radi se o kandidatkinji da brani. Ja ne napadam nikoga, ali kažem da nije pevala čisto, da je loše otpevala njenu pesmu, odnosno prvu pesmu. Bez ukrasa, ono što je rekla Marija. I falš. Pa nije, bre. Evo sad ću reći, pre svega dobroveče i prelepe ste i premuzikalne i obe ste dobre pevačice. Kandidatkinja broj 1, omašila si, po mom mišljenju, tonalitet za prvu pesmu. Samo pola tona da si malo više pevala, ne bi bilo tog falša i bio bi potpuno drugi utisak. Druga pesma, po mom mišljenju, preagresivno, ali bolje nego prva. Znači, kandidatkinja broj 2, uglavnom ovo što su ti kazali, malo tog nosa, malo ovo, ono, generalno obe ste, po mom mišljenju, identične. I dobre i loše identično. Tako je. Premuzikalne, odlične pevačice, omašen repertoar, to je moje skromno mišljenje. Znači, isto... kao da nisam dala ova dva glasa, ali ajde da ne budem veštica, pa sam vam dala glas, neka baraž odluči, neka... Ali nije to isto kao da sam dala i nisam... Pa kaži joj, Ana, tišina, molim vas, neka Ana sad kaže. Ja sam se biti isto. Snežana, ti si rekla svoje, neka da čujemo Ana. Ali Ana, ja kažem po mom mišljenju, ako čuješ, dobro. Čekaj, ja čujem što ti kažeš, ali ne možeš ti da daš glas i Bosanac i ti zapravo, a da ne kažete ni jedan dobar komentar. Pa rekla sam dobar, odlične pevačice omašile pesme i tonalitete. Tako je. Rekla sam. Eto, to je. A odlične pevačice, obe. I stilski potpuno promašene
varijante. A sad, ako se nadovežemo u to, Saši će otpast malo ovo glavi, ovaj kose na glavi, reće, nemojte, to publiku ne zanima, ali Bekuta, ako ti stojiš iza prve pjesme, da je stoji. Cura, onda ti stoji. Ne čuješ, ti si gluva postala. Stoji. Možda sam gluva, ali ako yes. devojčica ima 16 godina... Ma šta, ima veze, ona se takmiče ovdje sa curom koja ima 26 godina i one su ravnopravne i nema tu više 16, 14 i 12. Tako ti, je, Popović, tako nema je. Ja isto zezak. Smatram da u ćemo, ovoj fazi takmičenja ne možete više ajde, da gledate da li neko ima 16 godina, neko 34 godina, to je nebitno. Možemo da gledamo. Ne može, Ana, sada ja idemo prema gledam. Finalu i stvarno... To je jedan... Ti, Saša, nisi pa dobro poređao ove devojčice. Ne, ovo je neravnopravna borba. I to, a to je sad to drugo je pitanje. Da, drugo pitanje. Drugi je par opanaka. Je iskusna pevačica. Molim vas, Ana, dozvoli mi samo da kažem jednu stvar. Ovaj par nije trebao da bude, međutim, zbog određenih stvari, moram da kažem da neki kandidati su dobili koronu, morao sam hitno da ih eliminišem i da ih stavim tamo za one krajnje emisije. Neki kandidati zbog određenih stvari su morali da odustanu od takmičenja, vratili smo neke druge, prema tome da znate da parovi su nekada i ovako sastavljeni kao što je ovaj par. Da, to je Aleksandra Dabić sreća. Nije trebala ovdje da bude, to zna Aleksandra, danas. Zbog silom prilika se ovdje našla. Ali Aleksandra je trebala 20 i nekog. Ok, dobro. Ja želim još samo nešto mene da kažem. Mene samo interesuje Ana Bekuta. Da li je kandidatkinja broj 1 prvu pesmu tvoju otpevala dobro, da ili ne? Da. Ne. Pa, ja sam te producirao, ja sam ti govorio kako ćeš pjevat i znam ko danas šta si sve uradila. Prema tome... Čekamo se reći. I si ti usnimalo, Anu. Jasta, ja i svaki triler je ispravio i dogovarao s njom kako vidi treba i sve. Vidi kako se živo seća perioda od pre 35 godina. Ti si mi ostala u pameti. Kako se živo seća čovjek. Rano, Ana. Ali zna se kako se ova pesma... Pa daj, nemoj vreme. Da, neko imao 16 godina ili 36 godina, ne bi. Daj mi samo da završim misao. Čisto mora da peva. Može se reći da je ovo donekle naivno, zato što je to 17 tako godina. Kaži, i ne, ali tako kaži da publika ali jednostavno... Ali ne može biti mnogo falša, to ne dozvoljam. Bilo je mnogo jer falša. Jer da nije bilo. Svaki izdržavani ton je ko da uzlijeće avion. Dobro, ovo, ajde. Dobro, Mili, da čujem tebe. Ja sam uživao. Ja sam gledao njih dve, kako su lepe, kako su... nekako homogene, predivno obučene i kako su bliske u stvari, dakle, kako imaju neku divnu energiju. Kalkulacija. I to se odnosi na Viki i Jelenu odavde. I baš pošto moje, pogledaj njih odavde kako deluju prvi lepo. Prvi put si seo da glasaš i baš kod mene nekako ti omakla ruka, ne, jel? Ja sam uživao gledajući vas dve. Pa si se nauživao pa nisi dao glas. Kako delujete blisko, složile gde tonove. Gde je više uživao, tu je otišla ruka. Tako, ja ne znam da li ste vi to primetili. Samo moment, Mili. A ja prvi put vidim. Veruj mi više, kad budeš sedeo tamo, neću više da te prozivam da komentarišeš. E, zato što sam... Da završim, samo moment. Ja sam već ukapirao Milijevu strategiju. Koja? Vidite, obe ste mi bile super. Super, dobar sam sa Viki, dobar sam sa Jelenom, super sa svima sam dobar, svi će za mene da glasaju. Obe su ne može tako, Mili. Ali nekako kod Viki zakazao glas. A si glasu sa jedinicu, a nisi za dvojicu. Znači da moraš... Nemoj ni pokušavati mene da provališ. A sačekaj pa ću zanijeti. Ja sam te provalio odmah, pa svi smo te provalili. Ja sam rekao za... Čekaj, Bosanac je sam u pravu. Ma stop. Marija! Alo, bre, pusti me da završim. Ne, ovo nije u redu. Aj, pusti me, molim te da završim. Čim dvojicu... Daj, nećeš da me pustiš. Vidi, ako dvojici nisi dao glas. Da završim. Ti sad hvališ obe, a dvojici nisi dao glas. Koga sam pohvalio? Obe. Ne, ja sam pričao o Viki ne, i o Jeleni. Pa ne, to si kasnije rekao. Ne, od početka pričam ja da sam... Ja sam uživao devojke od početka, ovo. Ba, to govorim... Ako si uživao, što je nisi dao glas? To govorim za Viki i za Jelenu. Molim te, prekini ga. Jer vidim to da... govorim za Viki i za Jelenu. Kandidatima se nisam obratio uopšte još. Jesi. Ne. Jesi. Rekao ne. Ja sam uživao gledajući Jelenu i Viki. Hoćeš sad da vratimo šta si rekao? Da. Rekao sam uživao sam gledajući njih dve. Ne, ali je uvod bio preko kandidata. Ne, preko kandidata. Ne. Ma Đoš, da li je uvod bio preko kandidata? Gledao sam. Marija, da li je uvod bio? Ne, rekao si prvo, krenuo si od devojaka. Ne, ja sam rekao, uživao sam gledajući njih dve, a nisam rekao da... Mili, ne laži. Opaši ti kosa sa glave ako nastaviš ovako. Pusti me, molite, do kraja. Ja sam samo hteo da je mene dojmilo kako gledam Viki i Jelenu jedne pored druge. I uopšte nisam spominjao kandidata. Moj milo sa dojmilo. Da, što se tiče kandidata. Gledaj.
prvo. Ne, ja sam pa rekao uživajući... Prvo si dve devojke, a ovo su dve žene samo. Uživajući njih dve. Ja sam rekao njih dve, a mislio sam na Ivana, da li je prvo pomenuo like vas? Jeste. Šta sam rekao? Čekaj, Aleksandra je pomenuo vas. Jeste. Pa šta sam rekao? Ivana, pa Ivana, ti Ivana. Si bre, rekao sam pa njih ti, dve. Pa ti si prvi put se seo tu i počeo si da lažeš. E, može neko da vrati ovo? Ajde, vrati da vidiš da sam rekao njih dve. Vratit ćemo u montaži snimak. Rekao sam njih dve. Aman, ajde dalje, pustite ga dao, ajmo dalje, nas dve i šta dalje. Tako je. Viki i Jelena, zato što ste mi dobro izgledali. A što se vas dve tiče, što se mene tiče, ja sam dao ovaj glas samo za jedan deo izvedbe ove pesme od Jelenke Stojaković. Obe fantastično pevate, ali meni to nije šest glasova, meni je to od početka do kraja bilo dosadno. Ono što je moj Bojan uradio pevajući Marinu pesmu, gledaj, ja nisam bio za to da on peva u prošlom krugu, da peva sada Marinu pesmu, jer je toga što znam da će krenuti za Marijom i da će se polomiti oko toga. On to nije uradio. On je napravio neku svoju verziju Marine pesme i to je bilo odlično. Nemoj ti sada pričaš o prošlom kandidatu. Izvini, molim. Pa pričaj ti o njima. A Aleksandra, ti si, na primjer, Čaješ u karije. Umjesto da daš svoju verziju toga, osjetilo se da pokušavaš tačno da izvedeš te fraze koje su tamo bile, koje Sanja pevala, i to se vidjelo da nije... Mili, piše lepo, verzija, grupa Hurricane, evo, lepo piše šta je ona želela da izvede. Svaki interpretator... Ako ne izvede, problem je što ne izvede. Ako izvede kako je original, onda je to daj, usaglasite stavove čovječe, šta tražite od ove dece. Ovi članovi žirija koji su ovde ovoliko godina traže kako je u originalu. Ti tražiš drugačije. Čekaj, mili, ako su bile fantastične, a nisu valjale dobro ništa. Pevaju, ali je dosadno bilo. A nisu bilo. Valjale ništa. Kako je to da bi bile fantastične, a da valjaju? Bilo je nezanimljivo. Ja ne znam čekaj, zašto. Čekaj, ali zašto sad ako je neko pevao po originalu, ti kažeš što je pevao po originalu? Zato što, kod njih kontra prolazi, pa daj da znamo šta treba. Pevati po originalu, znači, metrički i tonski pogoditi kako je original. A šta ali ne pogoditi? Ali moraš da skineš emotivnu rečenicu originala da bi ta pesma imala smisla. Ako ti to ne osjetiš, stilski. Ta interpretacija čekaj, je loša. Kako njih dve mogu, čekaj Viki, kako njih dve mogu da budu dosadne na pesme Ostavljena ja, tebe nema, Čaj šukarije. Meni je bilo nezanimljivo. I što te nema od Jadranke koju devojka otpela fantastično. Meni je bilo nezanimljivo, nije mi bilo za šest glasova. Da to su pet... Ma ne za šest, dobro, ne pričao mi o šest. Ja sam dao samo svoj zbog jedne momenta. Ovaj repertoar je bio vrlo zanimljiv. Da je repertoar bio vrlo zanimljiv, a ne dosadan. To je tvoj ukus, ne kažem repertoar, interpretacija. George, izvoli. Dobro veče, vas dve ste prelepe, to je rečeno. Ja sam odmah kad ste krenule da pevate, rekao Snežani i Mari, jako čudan par. Nešto mi je tu bilo čudno i sad kad je Saša rekao čemu se radi, meni je jasno. Devojka broj 1, ti imaš, što se mene tiče, glas koji je fantastičan. Fantastičan. I mislim da treba da ti se daju druge pesme. I tonaliteti, brate, to je najvažnije. Tonaliteti, neću da se ne ponavljam, sve, to je George, Snežana rekao. Pa što te nema, je lepo ne. Otpevala, ti pa nemojte ljudi. Ti si neko ko sa svojim glasom može da peva mnogo vedrije teme i kad su ljubavni problemi u pitanju i kad su neke druge stvari u pitanju. Ja lično mislim da bi mogao bolje prošla da nisi uzela pesmu Ane Bekut. Ajmo dalje. Kandidatkinja broj 2. Meni je ovo sve čudno. Ja znam kako ti pevaš i meni je čudno zašto tebe nije bilo više sa pop varijantom. Hurricane te je izvukao. Ti si strašan zanatlija. I ti ćeš da otpevaš sve što ti se bude dalo kao zadatak, tu problema nema. Ali mislim, naravno, govorim ti Viki, znaš koliko te gotivim, volim, bla, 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 ali mislim da je greška sa Zoricom bila u startu. Mislim a od kada ti gotiviš Viki, izvini? Ne, greška za nju, ne greška zato što je Zorica. Otpevala fenomenalno. Od kada ti gotiviš Viki? Od uvek, od kada je došao. Jedan kandidat je otpevao fenomenalno. Od kada ti gotiviš Viki? Od uvek. To je jedan... Od kada ti gotiviš Viki? Od uvek, ti si samo upao tu slučajno, kao slučajno. Od kada sam upao u ovaj žiri, ja sam počeo da gotivim. Od kada ti gotiviš Viki? Od početka. I tebe. Ti si tu upala slučajno. I Bosanca. Znači, govorimo ljudima koji su mi bili najdalje. Bože, Jelena, pa on od malih nogu je
slušao Coca-Cola, moralo slušati. Još kad je bio u pelenama. Ja se izvinjam. Ja sam od malih nogu slušao tu pesmu i zezo se na račun te pesme. Od malih nogu? Od malih nogu. Ali ulazak u žiri mi je objasnio da je Viki... Od malih nogu te slušao, Viki. Ponovit ću evo sad i u ovoj emisiji. Najbolji čovek koga sam ja za 56 godina svog života upoznao, a da je najstraniji. A to si i meni rekao, bre, šta vam? Živi, zdrav, bio, kisali, šta? Ja govorim za Viki. Čekaj. Ovo moramo da razgovorimo. Znači, jedino ti se Viki javila na telefon i odgovorila na poruku. Ne. To je znači jedini razlog. Ne. Ja sam sad shvatila. Jedina, da ti objasnim jednu stvar. Od tebe, kad su telefoni u pitanju, pre nego što sam i pokušao, rekli su mi odustani, nema šanse. A što si pokušao? Dva puta sam te zvao da vidim da li ćeš se, da vidim da li preteruju. Ne, ne preteruju, to je to. Pa čovek priča. Ali govorim samo o mom otkrovenju nje kao čoveka. Hvala ti, Đorđe. Ništa drugo. Pa to si svima rekao, Đorđe. Ne. Svima nama je to rekao. 32 godine, čuti tamo. Pa dobro, ćemo li slušati o polu privatnosti? Stvarima ili o pevačima. Kandidatkinja broj 2. Ja ne volim nikog. Čekaj, Boske, kandidatkinja broj 2. Prva pesma nije za tebe. Ti si se sa njom izborila. Ja bih voleo da ti Viki da više neke pop varijante. Hurricane mi je bio mnogo bolji, ali mislim da ti neke pop varijante možeš u nogu da savješ. Dobro, čovje to. Molim vas, dovoljno, nemojte da sečemo tu montaž. Jelena, izvoli. Prvo, Đorđe, smatraj da sam te blokirala, da sam te blokirala na Instagramu. To prvo. E, odmah blokirala da kažem, si na Instagramu. Odmah da kažem, nije me ni pratila na Instagramu, pa tako da nemojte da budete u zabludi. Jelena je jedan asocijalan lik koji koristi svaku situaciju da da dva voda u gostima. Nikad mi nisi zapratila jedina i to je jedina istina koja postoji. Hvala. A samo da te pitam, da li te je Viki zapratila? Ja što je? Bravo da ti kažem, evo, proverit ću odmah, nisam siguran. Ja mislim da te je zapratila i zato misliš da je dobar čovjek. Mene je zapratila Ana Bekuta, zapratila me Snežana Đurišić. Zapratio me je, zapratio me je Bosanac. Zato što su prepoznali ono što ti nisi, Ljubavi. Ja blokiram da smo kao što si ti jedino koga pratim, to je Bosanac. Svi ćemo da ga blokiram. Samo Bosanaca pratim. Kad mene ljudi vole, ja sam dobar čovek, mene dobri ljudi vole i ne znam u čemu je problem. Dobro, Jelena, izvoli. Tišina, molim vas, nemojte sad uprijeti s nama. Znači, prvo... Jelena, imaš me kandidatkinje koje čekaju. Samo ovako, ovo je uvod. Blokiram si na Instagramu. Pozivam sve da te otprate sa Instagrama, imaćeš 3000 pratilaca kao i pre početka Granda. Nadaj se. Ali nisi realna, Jelena. On Viki gotivi, a tebe obožava. Nije mi dala da kažem, ali dobro. Nego ne sme da kaže. Ivana, opet moram da se nadovežem na Milija koji ti je dao glas, magija koju ti imaš. Neverovatna emocija koju ti imaš je večeras rezultirala da imaš više glasova od kandidatkinje broj 2. Ja bih ti lično dala 6 glasova zato što je bilo prelepo. Mira je pogrešila. Prva pesma. Ne mogu da se složim sa ljudima koji kažu da je isto 16 i 26. Nije tačno. Evo jedan primer. Ako, samo moment, izvinjam se. Ako Federer sa 40 godina igra sa klincem od 18 godina, onda treba da kažemo, čekaj bre, zašto bre, pa ovaj klinac ga treba bi da ga dobije zato što je mlađi, a izgubio je od Federera. Pa nije tačno. Ovo je takmičenje, došli smo do 4. odnosno 5. kruga, ovo je borba prsa u prsa, da li neko ima 16 i 26 godina, sad to nema veze, mi idemo prema finalu i tražimo najbolje kandidate. Upravo to kažem, da li devojka koja ima 16 godina treba da joj bude plus, što je bila bolja od nekog koji ima 10 godina više iskustva. Nije bila bolja. Uopšte nije bila bolja, samo njihovo nevjerno glas. Nije bila bolja, Mil je dao glas zbog tebe, ne zbog tebe. Bila si Ivana Kodačića kandidatkinja broj 2. Jako bi se svidelo. Zašto za nju?
Imaš dobru foru, imaš dobru energiju. Viki, Viki, mislim, ruku na srce, se trudi oko vas, kandidate i tako dalje. Malo, malo idete u taj seljački fazon zbog Viki. Ma to nije seljački fazon, ali, to je komercijalni fazon. Da, šta ali, treba da peva balalajka koja je kandidatkinja pevala? Ali ona ima neku formu, ajde, dira taj neki nerv, ti si dovoljno sebe unela u sve to, meni se to svidelo, ali ja moram da kažem da je moja kandidatkinja imala strašnu emociju, pogotovo u drugoj pesmi. Kad je reč o pesmi Ane Bekute, to je bilo. Nije bilo katastrofa. Nije bilo dobro. Neiskvareno. Pevanje bez pretjeranog trilerisanja, upravo tako, onako kako evo, Ana Mini peva. Ti je rekao da je bilo čisto, katastrofa. Jasno, zvonko, kako aj, Ana jela, peva. Jel to tvoja ta dečija neiskvarena? U ostalo, ako neko ko peva pesmu kaže da je bilo top, pa koji vi problem imate? Ima, ja sam ovdje koji ću reći. Ljubi. Ana da je pjevala tako, ti manirom o kom ti pričaš, ta pesma ne bi ni izašla. Tako je. Ako je to ta dečija iskreno pjevala, koji ti pričaš, to nije je to. Viki, izvoli, satišina! Viki, pevala si sa 16 godina. Pevala si sa... I pevaš sad, sa 26, ajde tako ja da kažem. Ja se izvinjam, neću da čutim. Samo da kažem. Neću da čutim zbog jedne male rečenice. Ne, evo, čim samo kažem povrdu ti. Viki, kad si bolje pevala? Ana imala 17 godina. Kad si bolje pevala? Namazanije iskusnije. Pre 20 godina. Sa 16? Ne, sada pevam namazanije iskusnije. Sada, tada sam moje pevanje imalo neku svoju, da kažemo, tu deci. Ali sa 16 godina ti imala neiskvaren glas. I divnu emociju. Ova devojka ima neiskvaren glas. Ali prva pesma je bila nevešto otpevana. Samo čista. Nije problem u njenom glasu. Samo Nevina. Nevina, samo nevin način pevanja. I u tome je čar. U tome je čar bio. Vi ti izvoli i završi. Ja ću samo svoju kandidatkinju da prokomentarišem. A zašto ne moju? Zato što sam već rekla da ima fenomenalan glas, da prvu pesmu je nevešto otpevala, koja je bila lepa. Oštećena. I da je mlada, a moja kandidatkinja je oštećena. Tako je. Tako je. Moja kandidatkinja je oštećena zato što prva pesma niti je bila toliko rđeva, niti toliko loša. Tako je. Imala je na krajevima, možda je bila malo niska, nije dotakla, ali to sve kod mojih kandidata pravi od komarca magarac. Nije. A kod drugih se to gleda ovako kroz sitno sito. Nije, ali ako postavimo taj kriterijum, onda ćemo voziti dalje vožnju po tom koji kriteriju. E sad. Ne, aj sad da vidite da će biti s moje strane po tim kriterijumima. E sad, dragi gledalci, čekaj samo moment, Viki. Sad, dragi gledalci, vi koji ostanete do kraja ove emisije, a nadam se da ćete svi ostati, jer na kraju će biti krvi, ovdje ovo se već vidi. I sad, ako te dve kandidatkinje, treba recimo jedna da se izabere koja će ući u top 10. Jasno je koja je. Moja. Ja mislim naravno, da će ovdje biti, ma kakvi krvi, ovdje će biti tuče, bre, ovdje će biti svašta, ovdje će biti ludilo. Prema ti tome, bi to najviše voleo. Doviđenja, devojke. Aj, zdravo. Doviđenja. Zaključak je samo jedan, dakle, Baraž. A ukoliko ste na trenutak zaboravili šta su Zvezde Granda, evo ovo je taj show program, dragi gledalci.